Zogoviću. Ali to je stani krvnjeno, da? Ne ste na dela? Ne. Poštovani predstavnici medija, dragi prijatelji, novi trener Crvene zvezde je Dejan Stanković. Veliki igrač, veliki sportista, veliki čovek i nadam se bit će veliki trener. Pre 5 godina je završio igračku karijeru i tada je počeo da se edukuje, da radi na sebi, završio je pro licencu i kada smo pre par meseci Mita Mrkela, Toza, Džaja i ja razmišljali o trenutku koji se mora desiti, a to je da će Vlada Milović jednog dana otići, to je jedna realnost koja se očekivala, razgovarali smo o Dejanu Stankoviću i Nemanji Vidiću. Dva velika zvezdaša, dve velike karijere, dva čoveka koji su obeležili i srpski i evropski fudbal. Ljudi koji su potrebni Crvenoj zvezdi, a odlučili su se da se bave trenerskim poslom. Ja sam se prijatno iznenadio kada sam posle prvog telefonskog razgovora video koliku želju ima Dejan Stanković da dođe u Crvenu zvezdu. Iskreno očekujem da će doneti jednu strast i energiju koja je potrebna ovako velikom klubu kao što je Crvena zvezda. Ne bih dužio, ostaje mi samo da mu poželim mnogo sreće, mnogo uspeha. Ugovor smo potpisali na 2,5 godine, nadam se da će ta saradnja trajati i duže. Deki, dobrodošao, da se vrati kući. Dobar dan svima. Dejanu želim da čestitam postavljenje, čestitam mu i želim mu puno sreće na ovom novom jednom početku, na jednom novom putu. Dejan je zvezdino dete koji je živeo i disao u ovom klubu od najranijih dana, otisnuo se u svet. Dejan je pravi vođa sa izrazitim liderskim karakteristikama. U nekom razgovoru sa njim video sam da posjeduje izuzetnu strast koju će, pretpostavljam, preneti i svojim igračima. Radio je sa najvećim trenerima na svetu, stekao iskustvo i verujem da će to svoje ogromno iskustvo preneti svome klubu i da će naš klub sa njim krenuti u jednu modernu i dobru budućnost. Dejane, želim ti sve najbolje, neka ti je sa srećom. Hvala. Dobar dan svima. Lepo vas je vidjeti u ovako velikom broju. Da se zahvalim klubu, da se zahvalim legendama, da se zahvalim navijačima, što sam ponovo ovdje. Crvena zvezda me je poslala pred 22 godine u jednu misiju. Da se vratim kući jednog dana. I da nasledim jednog velikog gospodina, jednog velikog lafa, jedno veliko ime, jednog velikog zvezdaša kao što je Miloje. Vidjeli ste sliku od nas dvojice. Bavio sam se 20 godina profesionalnim fudbalom. Nisam video nigde da jedan trener koji odlazi dočeka sa osmehom i zagrljajem trenera koji dolazi. Kažete, nemam iskustva u fudbalu, ali ja sam za ta 2 sata dobio toliko iskustva od gospodina Milojevića da mi je to dovoljno za ceo život. Hvala mu još jednom. Hvala ti Miloje još jednom. Hvala ti kao zvezdašu,
Zvezda zvezdašu se zahvaljuje. Hvala ti što si mi utabao stazu kojom ću ja proći. Mogao si ostati, kao što si rekao, do juna, ali ti voliš previše Zvezdu, otišao si kao jedan veliki gospodin, kao jedan veliki pobednik i dao meni šansu da u naredna 4 meseca zajedno sa mojim klubom, zajedno sa navijačima, zajedno sa vama, napravim jedan tim, pobednički tim sa ogromnim duhom, voljom i željom. Hteo bih da se zahvalim mojoj familiji. 22 godine sam u inostranstvu. Bez njihove podrške ne bih ništa napravio kako u fudbalskom, igračkom, tako sada i u trenerskom. Hvala im na podršci, hvala im na ljubavi, hvala im sa osmehom sa koji su me ispratili u Beograd, u jednu ozbiljnu misiju. Hvala legendama kluba, hvala trenerima mojim što stoji iza mene, hvala svim prijateljima, hvala onima što veruju i hvala i onima što ne veruju. Ali ja sam igrao fudbal, ni jedan drugi sport nego fudbal, bavio se profesionalno, radio sa velikim trenerima, igrao sa ogromnim igračima, kako igračkih sposobnosti, tako i ljudskih. I od njih sam mnogo naučio. Imam svoj mentor, imam svoje ljude koji veruju u mene, a ja ću vam mojim radom i zalaganjem pokazati da sam došao u veliki klub sa velikim obavezama i koji želi samo pobedu. Obećavam da ću se kao lav boriti. Hvala. Hteo bih da vam predstavim i moj stručni štab. Okupio sam nešto što je mnogo lepo. Okupio sam gladne ljude oko sebe, gladne uspeha, gladne dokazivanja, sa ogromnom voljom i željom da zajedno sa mnom Zvezdu vodimo kroz ovaj put, jer je Miloje stavio lestvicu u Zvezde, a mi ćemo se truditi da to opravdamo. To su Nebojša Milošević, to su Miloš Milović, Nenad Milijaš i Dušan Gašić. Pročitao sam da, pošto sam mnogo uzbuđen, da ne bih slučajno pogrešio negde, radimo još na kondicionom treneru i tom kadru, za koji dan ću i to znati, da pre nove godine imamo ceo stručni štab, čeka nas ogroman posao. Nek se javi taj neko kome zvoni telefon, nije nikakav problem. A vi ste. Nema veze. Bravo, majstore. Ne žurimo nigde. Zajedno sa mojim stručnim štabom imamo dosta posla. Ima puno igrača, jedva čekam da ih vidim, poželeo sam ih se. Jedva čekam da krenem, da uradim prvi sastanak, da uradim prvi trening, da prvi put izađem na Marakanu. Kada sve to bude prošlo, onda ću u miru da bez previše emocija vodim Crvenu Zvezdu. Hvala vam puno, možete da sa pitanjima ako ih imate. Možemo prvo samo da se slikamo, da uručimo. Ne, dres nego trener. Dosta je bilo sa dresom. Marko! Jedna dole, Marko! Niko! Idelije sever. Bravo, Ratko. Delije sever. Teki Stanković, Delije sever. Pišemo ovo. Martin, malo sam, molim. Hvala vam puno. Imate pitanje ili ne? Sada možemo reći na vaše pitanje. Zamolit ću vas samo da se predstavite i kažete iz redakcije iz koje dolazite, kako bi vas našli šef stručnog štaba što bolje, što bolje. Krenut ćemo da kućemo izvoditi. Poštovanje Dejane, Dušan Uštević, Portal Telegram. Nisam te čuo, izvini. Dušan Uštević, Portal Telegram. Ćao. Poštovanje i sve najbolje na novom poslu. Želeo bih da vas pitam, nedavno ste pričali da ste u stalnom kontaktu sa Joseom Mourinhom preko neke Viber grupe. Da li ste se možda čuli? Nije Viber nego WhatsApp, ali dobro, šalim se. Da, mi smo stalno... čuli i da li vam je on nešto poželeo? Mi imamo tu grupu, Triplete se zove, to je cela grupa momaka iz 2010. godine koju smo osvojili i ispisali istoriju za Inter.
Pao je u nesveć, Jose. Rekao, deki, ti, poželeo puno sreće, pričali smo kako sa njime, tako i sa mojim mentorom i velikim prijateljem, kumom Sinišom Mihajlovićem. Baš sam dugo pričao, dosta toga treba da se nauči, naravno, ali uz njihovu pomoć sve će biti lakše. Naravno se čuo, poželim mi puno sreće. Da li planirate nekad da ga pitate za neki savjet? Pa ja mogu da pitam sve za neki savjet, ali ću odluku doneti ja. Svaki savjet je dobro došao. Hvala. Boško Radanić, RSB. S obzirom da ste u Italiji igrali za veliki broj klubova, sarađivali sa poznatim trenerima, svetski priznatim, čiji stil igra vam je najviše prijao kao igraču, a čiji vam je najpribližniji sada kao treneru i da li će taj stil možda biti nešto čemu će Zvezda doteži sa vama na klubu? Pa sigurno ćemo izgraditi svoj stil igre koji će biti prepoznatljiv, rano da pričamo o tome. Od Sven Gorana Erikssona strpljenje, od Mančinija rad na terenu, od Josea karakter i od Mihe neodustajanje. To su neki motivi. Pre godine i po dana prilike ste rekli da nemate žicu za trenera. Da. Šta se desilo u međuvremenu pa ste ipak odlučili da vam je teren bliži nego recimo savjetničko mesto u Lepu? Pre svega, nije bitno šta sam rekao juče. Bitno je šta ću reći sutra. To je najbitnije. Imam svoje motive zašto sam se sklanjao trenerskog posla. Mnogo sam vezan za familiju, a trenerski posao znači da je 0-0-24 fudbal, da je ne zna se koja zemlja, ne zna se koja liga. Meni porodica puno znači, tako da bavljanje trenerskim poslom vuče i svoje rizike, i svoje obaveze, i svoje žrtvovanje. Tako da sam ja nekako sam sebe ubeđivo da neću da budem trener, a to mi je čekalo iza ćoška. I opet kažem, nije bitno šta je bilo juče, bitno je šta će biti sutra. Hvala. Aco? Aleksandar Radonić, Kurir, sve najbolje na Hvala. novom radnom mestu. Pitanje je imali treme, deluješ mi prilično uzbuđen i sledeće pitanje je koliko emociju ti možeš da daš Zvezdi jer si poznat kao čovek koji nosi emociju sa sobom. Hoćeš da se promenu, da vidiš kakve emocije ovdje, a? Još sam i dobar. Pa neko ko je odrastao u Crvenoj Zvezdi, neko ko zna težinu samog grba i težinu samog dresa i težinu izlaska na stadion ispred najboljih navijača na svetu, sigurno da će tu biti dosta emocija. Ali emocije ćemo gledati što pre, da ih stavimo sa strane i da gledamo realnost. Što manje bude emocije u njih, one moraju da budu tu, da bi me vodile. Ali što manje bude emocije, ja ću trezvenije razmišljati o terenu. Hvala. Hvala, ćete Tomo. Hvala. Da li će taj možda dopunski plan stručnog štaba biti Italijan? Pola Srbi, pola Italija, može tako reći? Ne, kako to može da kažeš? Ja sam 100% Srbin, koji je bio na misiji 22 godine u Italiji, sada se vratio u svoj voljeni klub. Ja sam Srbin 100%, kao što je to rekao i Siniša Mihajlović juče, koji je 30 godina u Italiji. Što se tiče Italijana, da, iskreno kažem, u pregovorima sam. Želim ja to da sklopim prvo u svojoj glavi, onako kako ja želim. Ima tu i naš jedan momak koji je fenomenalan. Možda budu oba, možda bude ili Italijan ili Srbin. Vidjet ću, to ćete znati do 28. Naravno, u dogovoru sa mojim klubom. Ovo je do 28. ćete znati to. Još jedno pitanje, kao Zvezdino dete, da li možemo očekivati više Zvezdine dece iz omladinskih škola? Ja znam kako sam se osjećao sa 16,5 godina kada sam debitao protiv Zvezdana Terzića na Karaburmi. Tako bilo. Eto kako je svet mali i kako život sprema iznenađenja. Znam kako sam se osjećao, tako da će kod mene prostora biti za mlade igrače. Želim da se oslonim na omladinski pogon, želim da se oslonim na tim B Crvene Zvezde. Tu ima mnogo dobrih igrača, mnogo kvaliteta, tako da će sigurno biti mesta za naše mlade fudbalere. Samo se predstavljeni. Doran Čorović, Novosti, samo da se nadovežem, da li će vaši sinovi iz Intera sada preći u Crvenu Zvezdu? Ja sam odgovorio na to pitanje, ja sam rođen u Beogradu i normalno je
Piki, kazna, Piki, kazna. Džaje, o. Vi možete kako... Ja sam rođen u Beogradu i bilo je normalno da igram za Crvenu zvezdu, tako. Oni su rođeni u Italiji, sada smo u Milanu zadnjih 16 godina. Mogu vam reći da Filip i Aleksandar igraju za Inter, Filip brani za mladi tim, sad će napuniti 18 godina i on to mnogo dobro radi. Aleksandar je još mlad, 15 godina, igra za U15, uživa u fudbalu. Stefan, nažalost, je prekinuo sa fudbalom, veliki je bio pritisak, završio je školu, sad ćemo verovatno ići na sportski menadžment, tako da ćemo ostati svi u sportu. Jednog dana, ako imaju želju, a imaju je sigurno, ako budu imali mogućnost, doći u Crvenu zvezdu, što da ne. Nikola, i neka ovo bude predposlednje pitanje. Nikola Stanović, Sportska žurnal, puno sreće. Hvala. Koliko vam je interesantno što ćete za rivala imati prijatelja Savu Miloševića i verovatno ste pročitali njegove reči? Ja sam se i čuo sa Savom Miloševićem i vidjeli smo se sinoć. Savo je nekog koga znamo od 1994. godine, znači podelili smo mnogo toga kako na terenu, tako i van terena. Mi smo prijatelji, jedino ćemo otvoriti zagradu i zatvoriti zagradu na derbiju, tih 90 minuta sigurno nećemo biti prijatelji. Savo je jedno veliko ime i mnogo mi je drago što je to dva ex-futbalera, dve legende svojih klubova se vraćaju na klub. Hvala. Hvala. Katarina, poslednje pitanje. Da li možete da nam otkrijete malo kako su tekli pregovori? Ja mislim da je Zvezdan Terzić objasnio kako su tekli pregovori, a može još jednom da ponovi ako mu nije teško. Nije teško. Pa, s obzirom da mi je Mita Markelović u januaru mesecu rekao da je obavio razgovor sa Milojem i da razmišlja Miloje o odlasku, naravno ta neka tenzija trala 2-3 dana i oko toga se više nismo razgovarali. Međutim, posle nekog perioda ja sam rekao i Miti, Tozi, i Džaju i ovdje svim ljudima koji sede sa moje leve desne strane, taj dan će doći, pitanje dana kada, ali mora doći dan rastanka. Moramo se pripremati za taj dan. I pre par meseci sam rekao tada da treba obaviti razgovor, da treba pozvati na kafu, popričati sa Dejanom Stankovićem i Nemanjom Vidićem da vidimo kakve su im razmišljanja. Da li ih interesuje povratak u Srbiju, u srpski fudbal, da li ih interesuje posao u Crvenoj zvezdi. Obojice su završavali profil licence i drago mi je što su se kockice poklopile u tim razgovorima sa Dekijem Stankovićem. Ja sam malo pre rekao, sad ću ponoviti, ja sam iznenađen bio posle našeg tog prvog razgovora pre 15 dana, koji traju jedno 25-30 minuta telefonski, koliko on imao želje, strasti, nisam mogu da ga prekinem, da mu postavim im pitanje, on imao jedan monolog od 25 minuta, šta sve hoće, i rekao, Terza, moraš da veruješ, ja ovo želim, ja ovo hoću, ja ću dodati neke nove stvari, ja sam ostao frapiran, odmah posle razgovora nazvao sam Mitu, došao ovde u klub i rekao, ljudi, ja odavno nisam vidio takvu želju, takvu energiju, takvu strast kao kod Dejana Stankovića. Mislim, ako Milo je ovde, mislim da treba da nam bude prvi pik. Eto, tako je došlo. Hvala. Hvala vam, ovim završavamo ovu konferenciju za štampu, naravno,